Poštovane kolege, poštovani gledalci Partizanove televizije, dobar dan. Dobrodošli na konferenciju za medije povodom prve utakmice prolećnog dela sezone Superlige Srbije, koju Partizan u nedelju igra protiv ekipe Rade na Banjici. Na današnjoj konferenciji za medije, kao i uvek, obratit će vam se šef stručnog štaba, protiv Partizan, gospodin Marko Nikolić. Dobar dan. Dobar dan svima prisutnima. Evo nas na jednom, slobodno mogu da kažem, novom početku, kao da je nova sezona, ali ova pauza u našem takmičenju traje toliko dugo da se zaista sve promeni. U mnogim timovima igrački kadar i treneri i u stvari ovo jeste, kada uporedimo tu neku letnju i zimsku pauzu, možda i glavna pauza i glavne pripreme u nekom godišnjem ciklusu trenaža. Tako je taj početak naravno uvijek težak kao i svaki početak. Mi gostujemo u jednoj ekipi Rada koju jako ceni, jer je jako dobra ekipa u pitanju. Mogu bi sada da nabrajam imena iskusnih i proverenih i dokazanih igrača, kao što su pod broj 1 Drimčić, pa Ćulum, pa Pajović, pa Bates, pa Đenić i tako dalje. Jedna zaista grupa momaka od 30 plus godina, svi sa internacionalnim iskustvom i dugogodišnjim stažom igranja u našoj ligi. I jedna grupa reprezentativaca mladih igrača koju predvode Denić, Lutovac, Mladenović, uz povratnika Rodića i tako dalje. Zaista jedna kvalitetna ekipa. Partizan, kao i u svakoj utakmici, traži put do dobrog rezultata, traži put do dobre igre. Recept za to, počinjem već na prvom presu da se ponavljam, ali šta da vam radim, to tako mora bude, jer tako jedino i mislim, je dobro poznat, a to je da niko ne bi mogao i ne bi smeo da želi tu pobedu uz uvažavanje motiva svih ostalih, više nego što to trebaju da žele igrači Partizana, ne samo u ovoj, nego i u svakoj sledećoj utakmici, a pogotovo u ovoj prvoj utakmici. Tako da očekujem dobro izdanje fudbalera Partizana, očekujem da sve svoje sposobnosti ovog trenutka podignu na gornju granicu realnih mogućnosti tog dana, pa da idu malo i preko granice i praga bola, po znacima navoda, a sve za uspeh tima i za dobar start drugog dela prvenstva. Pripreme koje su iza nas se mogu oceniti uspešnim, naravno, jer nemamo povređenih igrača i dobro se radilo. Međutim, pratim malo izjave kolega kroz štampu ovih dana, to je već toliko postao šablon da je meni malo smetalo da govorim na tu temu krajem priprema, o sjajnim pripremama, uslovima i tako dalje, a već za 2 ili 3 nedelje neki od nas će se hvatati za glavu i neće tako razmišljati o ovome što je iza nas. Ja mislim da mi to sebi ne smemo da dozvolimo ni na jedan način. Tako da takmičenje počinje, mobilizacija mentalna, psihološka, igračka i svaka druga mora da bude na najviše mogućem nivou. I ja očekujem da kao i uvek igrači daju ono što imaju sve u sebi, jer to je glavni model i postulat naše igre. Uz disciplinu, onda će naš kvalitet doći do izražaja. A isto tako očekujem i da Partizanova publika prepozna da na neki način ulazimo u završnicu prvenstva, da stane iza ovog tima na pravi način i da nam da taj jedan vetar u leđe koji u ovom klubu mnogo uvek značio, pre svega onim neposrednim proizvođačima na terenu, to su igrači. Eto, toliko. Hvala. Hvala gospodine Nikoliću. Kolegi, izvolite, možete pređete na pitanje. Rekli ste da nam nećete danas otkriti, naravno, sastav, ali brojčano koliko će se on promeniti u odnosu na generalnu probu protiv Rada? Mi imamo nešto širi krug kandidata za tu prvu 11-toricu nego što je to bilo jesenas, što je i razumno i logično, s obzirom da smo se upoznavali, uklapali i uigravali kroz takmičenje. Na sreću, prošli smo kroz taj period bez nekih većih ožiljaka od povreda, to jest rezultatski smo dobro prošli tih poslednjih 17 utakmica. Sada se malo bolje poznajemo, neki igrači koji nisu imali svoje prilike i minute da se dokažu kroz takmičenje su to dobro iskoristili u pripremama.
a i taj nešto širi kadar nam je jako potreban iz razloga što ni na jedan način ne mogu da se uporede jesenje i prolećne polusezone. Ovo će sa sve jednom pauzom reprezentativnom od 2 nedelje trajati 3 meseca ili ako isključimo tu pauzu praktično 2,5 meseca. Sa ovog trenutka sigurnih 17, a mogućih i 19 i 20 utakmica. Pa to kada se podeli, onda recimo u aprilu mesecu ćemo igrati 8 utakmica za mesec dana po rasporedu koji je aktualan. Pod uslovom naravno da preživimo u kupu. Tako da su nam svi oni jako potrebni, plus su neki igrači već opterećeni kartonima iz prvog dela prvenstva, tako da ništa nije isto, sve se menja. A koliko će biti promena, pa možda i neće biti uopšte promena, možda će biti 2 ili 3 promena. Vlaj sportski žurnal. Po povratku sa Kipra ekipi se priključio Valerij Božinov. Da li će on biti u nedelju u protokolu? On je danas imao sastanak u klubu, ja sam pravo došao ovdje kod vas, ne znam ishod tog razgovora. Ne. Bićete prvi put u koži vaših kolega u odnosu na vaš prvi mandat u Partizanu, to je da osujetite neke prekršaje iz kojih bi Nikola Drinčić mogao da ugrozi gol Crnobeli. Jedan od kvaliteta koje rad ima ovog trenutka, sasvim sigurno su prekidi koje svi dobro znamo, a možda ja i najbolje kako ih izvodi Nikola, tako da to je nekad bio naš kvalitet, sada je kvalitet naših protivnika, ali mi imamo kvalitet i u tom i nekim drugim segmentima igre. Naravno da treba povedemo računa i da ne dozvolimo situaciju u kojima taj njegov izražen kvalitet može da dođe do izražaja. Ako se ne varam, prethodne 2 vaše pokušaja, odnosno premijere na Partizanovoj klupi, prolećne premijere, nisu završene pobedom. Da li je to vama dodatni motiv? Nije mi nikakav poseban motiv, mislim da su situacije potpuno različite u odnosu na te prethodne 2. Sad, ko se već bavi tim analizama jako u sportu, svi dobro znamo, nema prošlosti. Pa recimo ja tih posljednjih 17 utakmica se više i ne sjećam. Samo vidim ispred nas ovu prvu utakmicu. Jer od toga šta smo uradili u prethodnom periodu, kada bi hipotetički, u šta ne verujem, bili neuspešni u nedelju na Banjici, ne verujem da bi svi kod vas više sećao te serije koje je iza nas. Tako se i ja ne sjećam isto u obrnutom smeru tih mečeva i verujem u pobedu Partizana u ovoj utakmici. Izvolite sa pitanjima. Ovako, kad smo pomenuli te premijere, da se ne dovežem na kolegu, prvo je bilo u Novom Pazaru, vaša u prvom mandatu, drugo, niste ni mogli da sedite na klupi zbog kazne, zbog dešavanja na jednoj drugoj utakmici u Novom Pazaru. Sada smo svedoci da se nekim vašim kolegama, vi ste platili tada ceh, a sada smo svedoci da se vašim kolegama smanjuju ili ukidaju kazne. Kako se osjećate na to? Da li je to politika dvostrukih aršina? I da li ste srećni zbog kolega ili vas malo i zaboli što ste vi jedini platili takvu cenu? Da li sam nešto posebno srećan ili tužan, nisam ni jedno ni drugo. Pomalo sam nezainteresovan, a čini mi se da sam možda jedini ja negde kada se vrati ovaj film unazad izdržao tu svoju kaznu. Šta je sa Bogosavcem? I on je bio na stadionu isto tokom treninga, tako da evo, ja ću imati informaciju, a verovatno i vi neposredno po završetku ovog presa. Pretpostavljam da klub će vam dati ili neko saopštenje. Biće zvanično saopštenje na sajtu posle konferencije. Ako se ne varam, Vlahović se vratio u trenažni proces? Jeste, da. Nije se vratio još u trenažni proces. On čeka utorak kontrolni snimak. Mnogo mi je žao zbog tog momka, pardon, zato što je... Moram da istaknem i pohvalim rad tih mladih momaka tokom ovih priprema, jer što je negdje logično i normalno da mladi napreduju brže i više nego neki igrači koji su već formirani u nekim zrelim godinama i svi ti mladi momci su jako kvalitetno iskoristili prethodnih mesec i po dana.
I zaista to više nisu isti igrači kakvi su bili pre ovih priprema ili jesenas. A on je jedan momak kojem bi to jako prijalo, siguran sam u to, ako je nažalost propustio taj ceo ciklus. Tako da će za njega zaista biti potrebno jedno veliko strpljenje ovog proleća i niko ne bi trebao da se nada nikakvim čudima kada je on u pitanju, jer prevashodno treba dobro da se oporavi, zaleči, pa onda pripremi fizički da bi izvršili prevenciju neke eventualne naredne povrede, a onda i da dođe do forme, tako da mi smo mu tu na raspolaganju i on to sve dobro zna. Još jedno iz te plejade mladih, ali godinu dana je čak i mlađi, ako se ne varam, ili stari. Đole Jovanović, da li je on licenciran za ovaj deo sezona? Jeste, da. Đole je godinu dana stariji, a Đole je bio licenciran i jesenas. Đole je jesenas već bio licenciran za Partizan, igrao je protiv Čukaričkog i da još ne znam koju utakmicu bio na klupi, tako da... I to smo završili sa administracijom, vidimo iz kluba jutros, tako da verovatno ćete i taj spisak licenciranih, pozajmljenih, odnosno igrača ustupljenih na dvojnu registraciju, Teleoptike ustupljenih, plus ovih koji su samo za takmičenje naše licencirane dobiti u toku dana. To verovatno će i zajednica klubova imati obavezu dobiju. Evo to vašem spisku na koji vi računate Vladimir Đelas? Jeste. Nemamo mi neki veliki broj igrača, vidjet ćete kada to dobijete, to će biti jedna razuman broj igrača za takmičenje, sa sve tom grupom mladih igrača. Kakav li je teren na Banjici, imate li neke informacije? Da, imam informacije, nije sjajan, naravno. Mislim, pričali smo o tome i tamo krajem priprema, ali da tome ja sad pridajem nekakav značaj niti pre, a pogotovo ne posle utakmice mi ne pada na pamet. Iako su to objektivno jako otežavajuće okolnosti, pre svega za igrače, ali nama ne treba izgovor, tako da nama treba i pogled. Kolegi, ima li još pitanja? Ako nema pitanja, zahvaljujem se gospodinu Nikoliću, nedelje 14 časova. Hvala.